Pozdrav svima, ja sam Lux, a mi ćemo danas igrati Minecraft. Nastavljamo dalje sa preživljavanjem. U prošloj epizodi smo namjestili kućicu, a sada ćemo malo da iscrpimo drva. Da vidim da imam, pa nemam dosta. Da namjestimo jedan kramp i jedan ćemo malo da idemo da kopamo da bi namjestili šporet. Da sečemo malo jedno drvo pa će nam biti dosta. Sada ćemo da uzmemo, ako nađemo ugalj, bit će nam dobro, pošto da namestimo baklje i imamo, moram namestiti, tako, imam 26. Tako. Sad idemo malo da kopamo. Tu vidimo odmah malo kamena. Ajde, ne znam. Neće me. Tako, imamo 2. Idemo da namestimo šporet, da ispečemo malo mesa i da spavamo. Tako. Jedan sto, ovo da vratim. Evo jedan šporet. Ovo ćemo sad tu da stavimo i da spavamo. Još, tako. Da ustanemo, ne tu, nego ovdje, da malo ispečemo ovo. Tako, a mi ćemo malo da idemo još da kopamo. Pokušamo da nađemo malo uglja. Tu će nam biti jedan mali rudnik. Ponađemo i metala, bit će dosta. Biće dobro jako. Ali izvinjavam se ako ne vidite dobro, kako vam je jako mračno. Idemo da uzmemo mesa pa da jedemo. Tako nam puni 3 ili 4, ne znam tačno. Morat ćemo izgleda da namestimo drveni ugalj. Malo da iskopamo drva će nam trebati. Vidimo da je veliko drvo, pa ostavljamo taj jedan. Imamo 5. Tako, i ovaj. To je zajedno 7.
Idemo da namestimo jedan drveni ugalj. Ovako. Nemamo prvo. Da. Sad ćemo dobiti drveni ugalj. Idemo mi još malo da vidimo ili ima koje prase ili ovce ili tako nešto. Eno ima jedna ovca. Da je ubijemo da dobijemo malo mesa. Skoči bokati. Tamo da vidimo da li se namestila malo. Koliko se namestila? 3 dobro je. Sad će nam trebati dosta štapići. Tako tamo nemamo 4. Ne. Tako. Imamo 16 baklji. Tako, to je jedna. Oko mi je zalagovalo malo pre. Ja zaboravila sam da napravim jednu stvar. Jedan kameni kramp. I namestit ćemo i mač odmah. Tako. I jedan mač. Ako slučajno ne letimo na nekog zombija ili kripera. Tako nešto. I jedan kovčeg. Evo ovo ćemo uzeti, pa još jedan da bude veći. Tako. Ovdje mjesto ovog. Tu možemo da stavimo ovo, to neće trebati. U stvari ovo ćemo uzeti svaki slučaj. I idemo napolje, da kopamo ili da ubijemo neku ovčicu. Ubijemo neku ovčicu. Eno je jedna mala, mislim velika. Tako. Dobili smo 2 mesa. Evo je još jedna. Ova je sad bela. Dobili smo još 2. Eno još. Da će se ovdje hraniti od ovčijeg mesa. Evo ga. I još ovu pa će biti dosta. Svaki smo podobili 2 i to je 8. Ovo ćemo staviti da se peče, pa ćemo ići ovako. I dodamo ovdje malo drva. Tako, dok se to peče, mi ćemo ići da kopamo.
paklje. Ovo su ti novi blokovi. Tako, idemo dalje. Nadam se da ću naći što pre. Bar neku pećinu, tu sigurno ima uglja. Ovdje. Ne mogu da nađem ugalj nikako. Hajde, vratit ćemo se mi. Vidimo se ono ispeklo. Ovo ćemo trčati. Ispeklo se. To mi neće trebati. I to je bilo to što se tiče ove epizoda i vidimo se u sljedećoj.